Većnici su usvojili predlog odluke o rebalansu budžeta grada za ovu godinu. Povećanje sredstava u gradskoj kasi za oko 20%, odnosno za oko 350 miliona dinara. Sredstva iz rebalansa namenjena su za uređenje ulica, druge infrastrukturne radove, sadnju drvoreda i izradu projektno-tehničke dokumentacije. Izdvojili smo za nove projekte, čuli ste za radove, odnosno izradu projektne dokumentacije za otvoreni bazen, to će biti velika investicija u narednom periodu, ali želimo da najpre uradimo kvalitetnu projektnu dokumentaciju. Izdvojili smo novac za izradu projektne dokumentacije i za nastavak, u stvari projektne dokumentacije za bolnicu. Izdvojili smo novac za nadzor i za radove na školama koje očekujemo da radimo zajedno sa Kancelarijom za javno ulaganja. Izdvojili smo dodatna sredstva za prvomajski cvet. Mislim da će ova godina biti dosta intenzivna što se tiče građevinskih radova. Ono što je takođe vredna napomena je da preko 70 projektnih zadataka rešavamo kroz projekte i bit ćemo spremni i za konkurse i za 2020. godinu. Mislim da možemo da budemo zadovoljni realizacijom budžeta. Sredstva između ostalog i za uređenje poslovnog prostora u muzeju i adaptaciju čitaonice biblioteke. Data je saglasnost na izmene i dopune predloga statuta grada, predlog plana javnog zdravlja, odluku o izradi prostornog plana Pirota, izmene u poslovanju komunalca, predlog odluke o programu mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja, odluku o gradskim administrativnim i izmenama odluke o lokalnim komunalnim taksama, saglasnost većnika i na odluke o mreži javnog osnovnih škola i predškolskih ustanova na teritoriji grada. Izašla je jedna uredba da osnovne škole koje imaju manje od 480 đaka treba da se ukidaju i da se spajaju sa drugim školama. Mi smo uskladili tu odluku, mi nemamo tih problema, moram da kažem. Nećemo ukidati škole. Ministarstvo jeste išlo ka racionalizaciji mreže osnovnih i srednjih škola. Kod nas za sad tih problema nema, ali mogu potencijalno se da desi u budućnosti, s obzirom da ste čuli i tokom obrazloženja da imamo u 7 seoskih sredina škole sa samo jednim đakom. Većnici su dali saglasnosti na program održavanja nekategorisanih puteva i odluku o saglasnosti za projekat javno-privatnog partnerstva za rekonstrukciju javne rasvete u Pirotu. Pred odbornicima će, posle saglasnosti većnika, biti izveštaj o radu ustanova kulture i organizacija, doma zdravlja i apoteke, a usvojen je i plan rada ovih zdravstvenih ustanova za ovu godinu. Saglasnost je data i na predlog za izmenu naziva naseljenih mesta i na odluku o naknadama za korišćenje javnih površina na teritoriji grada. Sednica lokalnog parlamenta biće održana u petak.